Dobro jutro svima, gledate Šrenicu Radio Televizije Srbije. Pozivamo vas da ostanete sa nama u naredna dva sata. Idemo na jedno putovanje. Idemo prvo u Svatove, pa ćemo do Francuske, pa ćemo do Moskve da slavimo 50 godina jednog super slatkiša. I čim je o takvim stvarima reći, ne smijem ni da gledam jer odmah se ugojim 2 kilograma. Veliko slavlje danas u Šarenici, pola veka najslađeg Moskva šnita uz, na primjer, jedan kapućino sa stanice snova u knjizi, pa do pozorišta, Nobelovca i večeras na RTS-u, čarobnik tanjirića i jednog magičnog varijetea. Tako, i nisu leteći tanjirići, već čarobni. Ali na početku i za dobro jutro uz naš narodni ansambl Danica Krstić, tako krećemo. Svatovi. Na primjer, Kalimegdan i francuska ambasada bile odrednice. Pa kad te neko upućuje negde, kaže, gde je to? Kaže, pa ideš u francuske ambasade, pa levo ili desno, zavisi. Tako je. I sigurno jedno od najlepših zdanja, diplomatskih zdanja u Beogradu. Tačno. U Parijskoj ulici francuska ambasada ove jeseni bila je otvorena za posetioce, među njima i za našeg Zorana Nikolića. Kada je Republika Francuska pravila monografiju o svojim ambasadama i rezidencijama širom sveta, zdanje u Beogradu našlo se na naslovnoj strani. Ovo je prva zgrada koju je Republika Francuska pravila namenski kao diplomatsko predstavništvo, a takođe je bila podstaknuta političkom voljom da u kamenu iskaže vezu Republike Francuske i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Kasnije, kada se zgrada završila, država je promenila ime u Kraljevina Jugoslavija. Svakako želja i samo kralja Aleksandra I. bila je da zdanje bude izrazito francusko, tako da ćemo mi to videti i u detaljima, od kvaka na vratima, pa do same skulpture na fasadi. Elitni deo je svečani salon za prijeme.
model za ovaj salon bila je galerija ogledala u Versaju. I ovde vidimo talenat dvojca u umetnosti, arhitekte Henri Roger Expert-a i njegovog prijatelja, skulptora Karla Sarabezola. Ono što i predstavlja obeležje Expert-ovog rada jesu ovi parovi, dvojni parovi stubova u salonu. A ono što je Karl Sarabezol radio ovde jesu ovi bareljefi gde su prikazane francuske reke, Loara, Garona, Sena, Rajna i Rona. Polukružni salon Rotonda gleda na park na Kalemegdanu. U ovom salonu se vidi sva lepota kao i inventivnost art deco stila, jer zdanje francuske ambasade predstavlja remek delo art dekoa i možemo da budemo ponosni da u našem gradu imamo jednu ovakvu zgradu lepoticu. Kao jedan istaknut primer art deco umetnosti, ovde predstavlja i ovaj kristalni luster koji može da se spusti sa 11 metara visoke tavanice negde u visinu očiju i na taj način se omogućava čišćenje. Nameštaj i predmeti izrađeni su najpoznatijim umetničkim kućama, a krasi je i jedna slika Pabla Picassa. Sav nameštaj koji se nalazi u zgradi ambasade pravljen je u Francuskoj i svaki komad je zaveden kao i ostali predmeti lampe i nalaze se pod zaštitom Republike Francuske. Unuka Franche de Parea, Hélène de Saint-Pierre, bila je restaurator. Na jednom prijemu je uzela nož i zakopala po zidu. I odjednom ozareno se okreće i kaže to postoji. To što postoji je ta štukatura koja je bila sakrivena debelim slojevima kreča o taj ukras ove prostorije o kome niko nije imao pojma, eto, 40-ak i više godina. Nismo uspeli da saznamo kada je u kom trenutku i ko pokrio krečom ovaj divan ukras ove prostorije. Pretpostavlja se da je to urađeno u vreme Drugog svetskog rata, kada ova zgrada služila kao nemačka komandantura. Pogled na ambasadu je čaroban. Pogled sa nje je još lepši. Sa vrha tri ženske figure simbolizuju vrednosti revolucije, slobodu, bratstvo i jednakost. Iz Francuske, dah, Francuske, dah, Pariza, pa sad idemo do ukusa Moskve. Jel može tako? Pa može i do jednog velikog i slatkog jubileja. A to je? Za mnoge omiljene poslastice Moskva šnita, naravno. Stefan Pešić i Jasmina Kulica nama danas. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Jasmina, mi ćemo pokušati da održimo distancu od ove predivne torte, odnosno šnita. Ne znam koliko ćete moći da se suzdržite. Sa ove istorijske distance, a dosta istorijskih podataka ćemo danas od vas čuti, jel možemo da kažemo da za ovih pola veka Moskva šnit postao narodni kolač? Da, da. Bukvalno 50 godina se pravi po istoj recepturi, održavamo tradiciju i ja mislim da će trajati još dugo godina i ja mislim da će još puno ljudi da se zasladi ovom poslasticom. Šta je tajna što traje 50 godina i što svi traže to kad dođu? Kvalitet. Kvalitet. Jednostavno kvalitet i ta specijalna receptura koja nije baš za otkriti. Nije za otkriti. Nije za otkriti. Može Stefan da nam kaže barem šta ima unutra. Moskva šnit kao ideja Anice Džepini, koja je osnivač, odnosno koja je osmislila recept za Moskva šnit, bila je da napravi neku novu tortu u kombinaciji egzotičnog ananasa, višanja, bresaka i da to sve začini bademom kao jedan od zaštitnog znaka Moskva šnita. Pa toliko voća, to je onda zdrava to. Da. Lepo. Jasmina, počelo je po ugledu na bečke majstore slatkiše, je li tako? I Ankici je rečeno, baci sad sve što si do sada znala i mislila da znaš i pravila, idemo na nešto potpuno novo. I šta se promenilo za ovih 50 godina? Ili se baš ništa nije od sastojaka promenilo? Bukvalno ništa.
Bukvalno. Evo ja sam ovaj, mi smo aranžirali ovo da vam pokažemo kako su ovi biseri neprolazni kao i Moskva štit koja će trajati sigurno još 50 godina. Duže znači, to je jedan, to je jedan evergreen u našoj istoriji poslastičarstva. Znači, neprolazna. Mi kao laici, Stefane, mi smo mislili da je recept iz Moskve. Ne, recept je nastao ovde u Beogradu i to je naša beogradska, da kažem, torta. Stefane, toliko godina kasnije došli su novi recepti, neke nove majstorije i bravure, ali i danas jedan od omiljenih slatkiša. Koliko dnevno posetilaca i gosti u hotela naruči baš moskvašnit? Jeste, moskvašnit je nešto što kod nas, pored svih novih torti, imamo ih jako puno. Na stotine, sigurno. Tako je, tako je. Moskvašnit se dnevno prodaje oko 300 parčića, na godišnjem nivou negde to oko 20 tona. 20 tona godišnje? Godišnje 20 tona. Jel nam dosta? Zvuči neverovatno. Pa ne znam, Boga mi sad, koliko ljudi iz koliko zemalja dolazi u okruženje i sveta da bi se pojelo tih 20 tona. Ja imam strani gostiju. Da li imate neku evidenciju ko je bio od nekih poznatih ličnosti, osim ono Slobodana Šarenca, najzadovoljniji moskvašnitom? Brad Pitt. Probao? Jeste. Moskvašnit? Jeste. I šta je rekao? Anđelina, ti si bivša. Tako je. Tu je moskvašnit. Jasmina... To je u stvari, zašto se nastavio? Ima mnogo anegdota, mnogo lepih priča u stvari oko slavnih koji su obožavali ovu poslasticu. Je li istina da je krajem 90-ih jedan poznati advokat koliko naručio kilograma za rođendan svog sina? On je naručivao kako je dete navršavalo koju godinu. Prvo je bilo na jedan sprat, pa na dva, na tri, na 10 spratova i više nismo mogli da idemo dalje. To je bilo nekih 50-60 kilograma torte koju on poručuje. Ima baš interesantnih dosta anegdota, ali trebalo bi nam puno vremena kad bismo pričali. To ćemo prilikom nekog sledećeg jubileja. Kad bude 100 godina. Eto, da slavimo 100 godina zajedno uz bisere. Kad smo rekli narodni kolač, to znači da verovatno i svako od nas koji s vremena na vreme pokuša da napravi moskvašnit kod kuće, doda možda i nešto svoje. Jasmina, je li recept zaštićen kao brend hotela vaše poslastičarnice? Biće. Teško pitanje. Iako nije, biće. Ali verovatno ne može svako da ga napravi. Iako postoji na internetu milion jedan recept. Jeste. Postoji recept, ali nikoga nikada nije napravio ovako. Niti će. I kad onda dođe jednog dana u ovako jednoj savršene kutici, onda znamo da je to original moskvašnica. Ta kutica je sa toliko ljubavi napravljena. Znači, svaki detalj je brižljivo biran. Logo, mali tekst o nastanku Moskve, tako da je zaista ovo... I mnogo je lepo kao poklon. Jeste, ali znate šta imam prigovor na tu kutiju? Što je prazna? Ne, što je mala. Trebala bi kutija da pakuje za ovakve ove... Jedna kutija koja je jedna cela torta. Jeste. Koliko može ljudi da pojede ovu tortu? Poradit ćemo ove... Samo jedan, dvoje, troje. Zavisi od gabarita. Vi i Stefan možda biste mogli da pojedete. I Brad. I Brad Pitt. Krenemo sa kašikom ako dok ne stigne. Dobro. Srećan veliki jubilej. Pozdrav za celu vrednu ekipu. Naravno, poslastičarski tim koji drži tradiciju tako dugo i na takav način. I čestitke još jednom u ime ekipe Šarenice. Hvala puno. Jel možemo kažemo da je ovo odiseja? Normalno, želimo novih uspešnih 50 godina moskvašnita. Ali odiseja, draga moja, je... U to ime, jedna divna pesma. Nemanja Radošević nam stigao. Izvoli, Nemanja. Puno slave i bogatstva, puno trona, uvek je bio isti, od iskona, put do pakla i ponora, put do sloma, od uvek je bio isti, od iskona, niko ne zna šta da čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam trag u kosi, doba prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Odiseja, odiseja, staza trnja ili staza orhideja. Odiseja, odiseja, život to je samo moj.
šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam dragu kosi. Doba prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Odiseja, Odiseja, staza trnja i lista za orhideja. Odiseja, Odiseja, život to je samo nova Odiseja. Odiseja, Odiseja, život to je samo nova. Znaš ko je najbolji kapućino? Znaš ko je najbolji? Pa onaj sa stanice snova, ja? Da. Iako je Mićko Ljubičić rekao sledeće, ispod kapućina ne ostaje soc. On se pio od početka do kraja kao i Tamarina poezija. Ko sam ja da kažem drugačije? Tako je. Ili da preispitujemo ovu rečenicu. Ovo je bila najlepša najava danas za biblioteku Šarenice. Tačno. U kojoj su Tamara Milčić i Slaviša Pavlić. Dobar dan, dobro došli. Dobar dan. Dobar dan, hvala. A da naše goste da pozovemo, čitajte sa nama. Ta, može i tako. Šta bidaš, draga Nova moja? Nova rubrika. Pa uz Moskva šnit možda nije loše ovaj poezija. Da krenemo od kapućina sa stanice snova i uvek je vreme za poeziju. Tamara, kako ćemo se osjećati uz ovaj kapućino sa jedne stanice posebne? Koliko snova i koliko lepih osjećanja? Na kakvo nas putovanje vodiš? Pa ja se nadam da ćete se osjećati nadahnuto kao ja dok sam pisala. To je jedno putovanje koje sadrži 59 pesama, koje ja nazivam životnim. I nekako je to, i taj broj 59 nije 60, nije zaokružen. Volela bih da nekako na taj način kažem da nam treba malo slobode u vremenu u kome svi teže da budu nekako isti, ukalupljeni, zaokruženi, tako da, eto. Ovo, ja čitam sad detalje, izvinjavam se što sam ovako, dobio sam lepo posvetu, pa zbog toga gledam. Nema mnogo rime, nema način tvoje pisanje, kako bi, šta bi rekla u obrenu? Nema i uopšte. Dobro. Slobodan je stih i to nije tendenciozno, jer ja ne planiram da pišem knjige, prosto mi se desi. Tako da je ovo nekako, taj izraz je nastao kao neka unutarnja težnja da tako iskažem svoje neke misli, emocije. Da. Pravo ti kažem, sad omiljena mi je ovdje u momentu, jel možemo da se slikamo? Jer je to je pitanje koje dobijam puno puta na ulici i tako dalje. Hoće se slikati sa mnom samo zato što vodim sa mnom emisiju. Aha. Pa mi kažem, možda slikamo, ti si voditelj sa onom našom omiljenom voditeljkom i onda ja pristanem da se zato slikam. Ali, može, draga, kako? Ajde, kako slušamo tako? Te. Pitaju je kako tako nestvarno lepa. A sama, pita se, kako sama kad ima sebe i nekog u mašti? Kažu joj to u mašti. To se ne računa. Oni ne znaju da je njoj mašta stvarnija od stvarnosti. Izvim što sam zastao na kraju, sam vidio tebe kako dobra, ali što što čitam. Znači, lepo, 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 lepo mi to. Vrlo, ove Tamare, vrlo, vrlo mi to lepo govoriš. Ovaj, hvala. Na narednoj promociji imaš ko će da vodi. Ne bi mogu se sudržiti. Da imaš to u vidu. Pa lepo, lepo, Tamara. Slaviša, jel ne mora ovako da bude to pravilo, pa da se rimuje, pa da svi poštuju neka pravila? Pa ne bi trebalo da postoje pravila, naročito u poeziji. Da to dolazi iznutra, je li to najvažnije pravo? Bitno je da je poezija lepa. Tako je. Da onaj ko je pročita da je oseti. Družili smo se posle Himerine krvi, pričali smo o Dučiću i dok si ulazi ovde u studio, odmah sam te pitala, je li opet neki thriller ili drama? U kakve nas priča ovoga puta vodiš i u koji istorijski kontekst? Pa šetam kroz istoriju proteklih pa skoro 200 godina. Malo sam i prošetao žanrovima. Dakle, ima thriller, drama, satira, jedna čak i možda ozbiljnija komedija na kojoj sam radio duže, koja se događa tokom 90-ih i početkom 2000-ih, ali suština je da sam kroz tih šest priča se potrudio i da pokažem
da pokažem koliko je u svakom vremenu, bez obzira na to što nas okružuje, koliko su neke stvari potpuno nepromenljive. I da verovatno svako vreme ima svoje nepravde, ali i svoje heroje. Tako je. Jer piše na koricama šta, iz nepravde se rađaju heroji. Rađaju heroji jer da je neko vreme savršeno, prosto ne bi ni postojalo prostora u savršenstvu da nestane neki heroj. To i boji u ostalom. Ponekad i ružno svakodnevno. Smem da kažem jednu rečenicu koja je deo radnje u stvari. Kaže Milan Akić, pesnik i diplomat u Prištini, obavestio je kralja Petra da jedan turski trgovac prodaje crkveno zvono koje je zvonilo za početak Osmanskog boja. I stavljam tri tačke, ovo je meni izuzetno onako... Ta priča je nastala po istinitom događaju. Milan Rakić zaista dok je bio poslanik saznao je za jedno staro zvono, nije procenjeno koliko, i onda je napravio jednu kompletnu akciju gerilaca koji su to zvono uzeli, sakrili u podrum ambasade, odnosno poslanstva u Prištini, i ono je zazvonilo 1912. nakon ulaska srpske vojske onog oslobođenja. Tako da je to bila on inicijalna kapisla da napravim priču i da pomenem i još neke velike ljude, poput Mustafe Golubića. Da ne otkrivam sve, i Mustafić i tako dalje. Mustafa Golubić, Apis. Mi knjige šaljemo u krug po redakciji, a ti ćeš sada da dobiješ kapućino, a Tamara osvetnike i klevetnike i da se družimo na sajmu knjiga svi zajedno sledeće nedelje. Biće nam zadovoljstvo. Hvala, hvala vam. Hvala, hvala, hvala. Da zaigramo, može? Možemo, mislim da je kulturničko društvo. Tako je, Milenko Stojković, naši dragi prijatelji iz Kličevca.
Uskoro će s nama biti, bit će dame iz udruženja Žena Novi Kozarci. Zatim ćemo pričati također, predstavljati mlade umetnike i dalje koji su izlagali u galeriji Radio Televizije Srbije. Imaćemo još neke stvari, je li tako? Vidjet ćete kako izgledaju čarobni tanjirići, a pričamo i o seriji Nobelovac i večeras je gledamo na RTS-u. Glumac Nebojša Milovanović biće uskoro sa nama. Ili ti Koča Popović, pitaćemo ga. Kako si ona jednom prilikom rekla, Šarenica je kao rednica. To je pita koja se ređa sloj po sloj, red po red. I u našoj emisiji kako ide? Red priče, red muzike. Tako je. Danica Krstić, još jednom za vas. Ako ovo nije sad upisano, Danice, hvala ti što se nama. Momci, hvala, divni ste naš ansambl kao i uvek. Molim te, samo kreni sa mnom. Imaš mikrofon tu na kome ćemo se čuti, barem toliko, ali ovo je tvoja uloga sada kao u nekoj seriji. Je li ovo dobro sve, reci mi? Pa ovo izgleda sjajno. Izgleda sjajno. Mi ćemo kasnije pričati sa tobom i muzici o svemu. Jer ti sad, pošto jedeš za dvoje, smeš da pojedeš nešto do ovoga? Pa smijem, naravno, što ne bih smela. Šta bi volela najviše, reci mi? Imam ja tu vezu kod ovih dama iz Novih Kozaraca. Hoćeš pitu jedno parče? Može. Jel može? Uzmi slobodno jedno parče i nestani, nema veze. Slobodno, rukom i nestani, to je tvoje, pošto jedeš za dvoje. Hvala ti što si danas sa nama. Drago nam je, devojke, možeš slobodno aplauz za ovu našu Danicu koja je došla. Kasnije pričamo, hvala ti.
E, moje dame, sad izvolite ovde. Sa mnom Radmila, Svetlana i Nataša. Dobar dan, devojke. Dobrodošao, ženicu. Hvala vam što ste danas sa nama. Udruženje žena, kako se zove tačno? Udruženje žena Novih Kozarci. Najpre da vas pozdravim sviju. Dobar dan ispred Udruženja žena Novih Kozarci, ispred svih naših građana, koji vas sa velikim pozdravima pozdravljaju i zahvaljuju se što pored nas, koje se trudimo da ovo pravimo, i vi ovakve emisije organizujete da bi ovo video ceo svet. Jel ovo je šta? Ovo je bitno, ovo smo mi, ovo je kosmo i odakle smo? Kako da ne, ovo je ono što nas je, ne mene konkretno, nego moje roditelje, moju baku, prabaku i tako dalje, odhranilo. Ono u stvari što mi volimo. Jeste. A, tačka, svi vole. Ko ovo ne voli, nije odavde. Nije odavde. Gde su Novi Kozarci? Dajte da kažemo ljudima najpribližno. Novi Kozarci su 11 km od Kikinde. Od Kikinde, dobro. Jeste. Kada je lepo i vedro vreme, izađemo malo na kraj sela i mi vidimo Rumuniju. Rumuniju vidite? Jeste, vidimo Rumuniju, vidimo naše komšije, šta rade, kako rade i tako dalje. A šta onda Rumunija odande mogu da vide? Mogu da vide lepe dame iz udruženja? Oni mogu da vide nas i mogu da dođu u naše restorane koje često posećuju. U poslednje vreme jako često. Dobro. Sad je ovo udruženje žena. Šta udruženje žena iz Novih Kozaraca tačno radi? Čuva tradiciju, kulturu, na koje sve načine? Evo ovako. Udruženje žena postoji od 1976. godine. Za tih nepunih 50 godina svašta je prošlo kroz naše udruženje. Između ostalog, kao što vidite, tkamo, pletemo, vezemo i bavimo se gastronomijom. Posećujemo mnoga udruženja. Manifestacije neke. Manifestacije, jeste. Otprilike, ovo sve ovde što vidite na stolu, sve je to kod nas išlo na takmičenje i tu nam fale još gibančice. Ne znam da li znate šta su gibančice. Gibančice? Pa rekao bih neke male gibanice. Ovako, ne, to je okruglo kao recimo tortilje banatske, da ih tako nazove. A to su gibančice. Jeste, samo da ih napunimo nečim i to je to. Čime se najbolje pune? Recite, meso ili povrće? Pa malo izmešano. I luka, malo povrća, mesa. Jeste, malo svega. Jeste. I pored toga fali nam slavski kolač, najlepši ukrašen slavski kolač. Takođe idemo iz toga na takmičenje. Idemo na takmičenje iz palačinaka. To smo bili kod naših komšija Rumuna. Palačinke ste pravili tamo? Palačinke. Išli na takmičenje kod njih, kod Rumuna. Ko je osvojio pehar? Palačinke ili šta? Ne, naša najmlađa. Aha, dobro, to ćemo posle. Čuvamo tajnu. Dalje, slušam vas i dalje. Dobro. Tu su krofne ove na starinski način, ove koje su najbolje. Nego što malo da su naduvane, pa kad ovako pritisneš da moraju da se vrate nazad. Dobro. Mora da bude. Unutra se samo ubrači džem. Jeste, šta ko voli, to izvoli, je li tako? Da. Jeste. Ovde imamo pitu sa sirom, imamo našu tradiciju štrudla, imamo kolač sa višnjama. Otprilike sve. Ovo je pita sa bundevom. Da, bundevara čuvena. Bundevara čuvena, slatka. Jeste slatka. Ovde imamo proju, iz toga takođe idemo na takmičenje. Kažem, sitni kolači. Ovo je jedna tradicija. To me interesuje. Eto, ću sad da vam objasnim. Znači, kod nas u Novim Kozarcima, ne samo kod nas, još imamo tu u okolini pretežno gde su naseljeni ljudi iz Bosne. Za Božić, pred ručak, najpre se kuva cicvara. A cicvara mora tako da se skuva, da bude dobro začinjena, tako da kažemo, sa kajmakom, sa sirom i tako dalje, da kad je domaćica ovako okrene, mora da se vrti u šerpi gde je kuvana. Da se vrti cela onako bez delova. Da se vrti cela, da se vrti i još da se domaćica ogleda na nju. Ogleda se domaćica na nju? Da. To je neka tradicija. Znači, toga se uzme kašika dve pred ručak za Božić i posle toga se nastavlja sa svim poredom. A što nam je ceca rekla da neće da priča sa nama ovde? Kaže, ja ću sve da uradim, donesem i sve spremim, ali neće da razgovara. Stidljive članice imate, jel to? Ne. Ovo je njima sad, recimo, prvi put oba dvema da su došli, pa možda iz tog razloga. Ali nisu stidljive. One su takođe uključene maksimalno u sve ovo. Da pitam Svetlanu samo koliko članica otprilike ima u udruženju. Šta radite osim kad pijete kafu i gledate Šarenicu? Pa bavimo se humanitarnim radom. Bravo. Bavimo se i tim. Oko 30 članica imamo. 20 je aktivnih. Što kažu, ako ne mogu mame, tu su ćerke, ako ne mogu svekrve, tu su snajke i tako. Sarađujete, družite se, to najbitnije. Da. Odlično. Nataša, šta vi najviše volite od ovoga da priznamo da jedemo? I šta najlepše vi od ovoga pravite? Volim sve, naravno. Dobro, pametno. Pa volim da pravim sve, evo i cicvaru i lepinju, masnu lepinju.
Sve. Sve. Stvarno sve. Krompirušu, pitu sa sirom, pitu sve. Koja je najstarija, se zna? Pita sa krompirom ili sa bundevom? Šta je sad starije? Ili su jednostavno jedna i druga slana i slatka varijanta od davnina? Pa znate šta, ja mislim da je pita sa krompirom, zato što mi smo poreklom iz Krajine i naše babe, mame i onda smo... A krompir je bilo pa bundeva, to su neke najspomnije stvari koje se mogu naći. Je li bila ona varijanta da se cijela bundeva samo preseče nekoliko delova i stavi se u rernu i da se zapeče? Smederevac, da. Smederevac i samo se kašikom posle toga i jede. Može da se... Kažu banatska banana, ali to je istina. To oni iz banata kažu. Tačno. To mi u udruženju našem uradimo. Isto. Pa da, to je dobro. Ceco, možeš jedno pitanje? Šta vi pravite od ovoga, Ceco, šta vi volite jedete i šta jedete sve kad ste tako vitki? To vam je jeste. Oh, hvala. Ne znam čemu. Pa volim sve što kaže Nata, volim sve, ali evo. A najbolje pravite šta? Pa evo, pogača je doneta. Dobro. Bunar kifle. Bunar kifle? Proja, da. Ceco, moram u bunar po njih ili zašto se zovu bunar kifle? U vodu. U vodu. U vodu je. Aha, u vodu ide po kifle, onda su najbolje. E, sad mi recite još nešto. Radmila, rekli smo oko 30-ak članica, uvek tu aktivni kako ko kad može. Imate najstariju i imate najmlađu članicu. Slušam vas. Jeste. Naša najstarija članica ima 99 godina. 99 godine. Kako se ona zove? Ona se zove Mara. Maru pozdravljamo obavezno i čestitamo i na prvih 99 godina. Hvala lepo. Nadamo se da ćemo je obeležiti 100 onako kako dolikuje za nju. Ona je najstarija. Ona je najstarija. Ona još uvek plete. Ona je još uvek žena, može da zamesi nešto slano. Može ovo, može ono. Može još svašta. Još svašta žena može. Ali njena unuka je također naša članica i ona je od svoje bake svašta naučila. Između ostalog, ona ima taru koja je na zidu malu taru. Šta je tara? Tara za tkanje. Dobro. To je tara za tkanje. Ona tka šaleve i tako može pojazda za kulturno društvo. Ko pravi to? Ne, u Kikindi. A, Marija? Marija. Dobro. Ona to radi i ona u svoju baku to tako pomaže još svašta i uči se. A imati najmlađu članicu? Imamo najmlađu članicu. Koliko ona ima godina? Ona ima 6 godina. Ona ima 6 godina i njen je pehar? Njena majka i ona su zajedno to osvojile. A, dobro, pa njen je pehar, kažem na mladima sve ostaje. Ja hoću još da vas pitam. Manifestacije Kukuruzno proleće. Da. Kad je, šta se sve tu radi? E, ovako, Kukuruzno proleće održavamo u martu mesecu i mogu da kažem da nam u svemu tome i u okviru PTAD-e i Kukuruznog proleća pomaže naša opština donacijom da se to održe onako kako treba. Znači, sva jela od kukuruznog brašna se tu prave. Ne bi verovali, ni mi nismo znali, pošto smo mi sa mnogim udruženjima u kontaktu, nismo znali šta sve može od kukuruza da se napravi, od kukuruznog brašna. I kada smo prvi put krenuli, veliko iznenađenje je bilo. Šta je tu doneto, koje kakvih različitih i u obliku pravljenih. Da. I ukusnih. I ukusnih. Sve je to bilo fantastično. Bravo. Da vam kažem nešto. Da se ne ljute Zorane i Mira, vi ste meni danas najslađe i najlepše gošće. Da vam kažem nešto. Hvala. I hvala vam što ste došli s nama. Pomenuli smo Kukuruzno proleće. Vi ste samo jednu rečenicu rekli PTAD-u, a sad ćemo mnogo više čujemo o tome i da imamo ko je osvojio ovaj pehar na PTAD-i. Ana, izvoli. Miro i Zorana, dobar dan i dobrodošle. Evo, vaše drage koleginice su Zorana pričale, odnosno samo načele priču o manifestaciji, pa koja je zaštitni znak udruženja, ali mogu tako da kažem, čuvena PTAD-a. Da, jeste. Koja se održava 14. put. Ove godine 14. put u našem selu se održava PTAD-a. Koliko je bilo pita ove godine u takmičarskom delu? 60 pita je bilo ove godine. Među najboljima je bila naša pita. E, kad kažete naša, to znači da najmlađi, ako ne pomognu, onda nije posao. Tako je. Tako sladak. Miro, šta se dogodilo i kako je tvoja pita pobedila? Hajde da objasniš gledaocima Šarenice. Samo mikrofon, molim te. Evo, mama će da ti drži. Slobodno ispričaj. Jesi ti poželjela da učestvuješ? I hajde, ispričaj mi. Ajde, slobodno. Ne možeš. Ajde, mama će. Šta je rekla Mira? Bio je rođendan njoj, je li tako? Da, taj dan kad je bila PTAD-a, bio je njen rođendan. Po njenoj želji, ja sam napravila pitu i odnela sam na takmičenje, gde je među 60 pita naša pita pobedila. S tim da sam prvi put ove godine učestvovala na PTAD-i. I odmah pobeda, Zorana. I odmah pobeda. Pa velika je konkurencija, ali uvek tako na manifestaciji. Dosta bude. Ovaj put je najviše bilo pita. Mislim, ove godine je bilo najviše pita
predato. E sad, ovi postoje pravila, kore moraju da budu, naravno, domaće, ručno razvijene. Da, i jeste, da se različite. Obaraju se i rekordi? Da, Guinnessova pita se pravi svake godine. Koliko je bilo ove godine? 30 i nešto više metara. Pa koliko se ona pravila dugo, Zorana? Pa, jedno možda 3 sata se pravi. Sigurno 3 sata. Sa čim su pite? Jel postoji tu propozicije? Samo za takmičenje pita je sa krompirom. I posle pitijade prodaje se... U revijalnom delu šta ko voli, jel da? Da, ali pita sa krompirom je jedina za takmičenje. I te se posle pite prodaju u humanitarne akcije. Tako je, čuli smo devojke. I tako je od početka osnivanja odruženja zaista na pravi način. Od 1976. čuvate tradiciju. I na rođendan, pošto se Mira malo postidela, jel bi mogla sada nam ispečeš? Ne. Ali dobra pita. To svi su probali? Jesu, dobro. Rekao bi, na nje rođendan smo pitu i tako da smo... Najlepša čestitka i najlepše slavlje. Bila jako presrećna što je pobjeda. Prvi put ste učestvovali. Tako je. Dobro, jel već se prave planovi za sledeću pitijadu, 15. na neki način i jubilarnu? Jeste, da, prave se planovi, da se dalje krenemo da se učestvujemo, pa da vidimo dok ćemo. Da se obaraju rekordi. Jel nošnja Mirina iz udruženja? Ne, Mira bavi se sa folklorom. A, folklorom. Pa da, njena je sobstvena nošnja. Koje ti je omiljeno kolo, Miro? Omiljena koreografija? Jel imaš? Kaži na mikrofon, molim te. Kolo vodi vasa. Kolo vodi vasa, bravo. Hvala vam, devojke, divne ste. Hvala vama. Izvoli, Šareni. Evo me u društvu sa Nemanjom Radoševićem u nastavku Šarenice. Hvala ti što si sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro, da. Dobro jutro, dobrodošao. Hvala ti što si sa nama. A jutra bez tebe, zato si rekao dobro jutro. Jutra bez tebe, da. Šta jutra bez tebe postoji nas? Pesma? Pa nije poslednja pesma, ali smo... Ne, kažem, pesma koju smo imali prilike da čujemo. A pa da, naravno, tako za Euroviziju. Pesma za Euroviziju, tako je. Ali smo radili spot. Radili smo jedan video. Dobro. Zato što sam sa njom učestvovao i na Ohridskom festivalu. Mislim, moram da se pohvalim da sam osvojio prvu nagradu i nagradu, ono što mi još draže, nagradu novinara. Nagradu novinara? Da. To nije lako dobiti. Nagrada novinara, da. Vidi, nagrada publike je jedno. To je u redu, to je najmerodavnije, ali nagrada novinara... Kao prva nagrada, da, i onda nagrada novinara, što sam ono bio... Kad je to bilo? Gde si bio? To je bio Ohridski festival. Da li mi veruješ da ne mogu sada se tačno setiti? Da, to je dobro. Ali skoro je nešto bilo. Dobro, skoro je nešto bilo. A reci mi nešto novo, spremaš? Sprema se novo. U procesu je preslušavanje nekih demo snimaka za novu pesmu. Ali moram isto pomenem da je to bio dobar šlagvort za ono što se desilo 5. oktobra. A 5. oktobra sam bio u Kruševu, što je meni posebno drago. Obeležavali smo 17 godina od poslednjeg koncerta Tošta Proeskog koji je bio u Skoplju. I bilo je zaista, bilo je onako dosta, bilo je emotivno. Nekako i sve, tad sam bio prvi put u Kruševu, zaista jedno divno mesto, nisam ni znao da se nalazi na 1300 metara, da je možda sjajno je bilo. Bilo je zaista mnogo dobri pevača, nije bilo lako. I bilo je nekako zaista čast i privilegija pevati pred njegovom publikom, njegove pesme, mislim koju god pesmu njegovu da izabereš da pevaš, nije lako naravno, ali zaista je bilo onako divno. Znači, bili su vokali kojima danas nisu potrebni autotune i ostali pomagači? Definitivno, nije im potrebno ništa, zato što su mladi ljudi, onako, baš sam bio frapiran. Bravo. Kako to sve zvučalo. I bend je bio, naravno, fenomenalno. Moram da samo da spomenem Lefkiju, koja je, ne znam da ću pogoditi sva imena, koja je direktorica Spomen kuće Toše Proeski. To morate da obiđete ako budete išli u... Ili prilog neki da se napravi u tome. Da. Zatim moram da spomenem Moniku i moram Sterulija da spomenem. To je, inače, to što je najbolji drug od detinjstva, tako da je onako bilo baš diljivo. Jedno večer uspomena diljivo, da. Jeste. Reci mi, je, sad ovo pitanje za kraj, da li ćeš se prijaviti ponovo za pesmu za Euroviziju ili ćeš... Mislim da ću da preskočim ove godine, zato što imam mnogo posla. Imam vremena. Da, sprema se album, tako da... To je sjajan festival. Ali sledeće one godine. To je sjajan festival, uvek dobro došao bez obzira na plasman. Bukvalno, da, zato što meni je stvarno mnogo toga doneo i naravno ću se prijaviti. Ali on je tamo. A Šarenici je donio da... Malo ću ovako da se pripremim. Da sačekam uvijek. A Šarenici je donio da ti si drag gost kod nas. Hvala ti. Izvoli, slušamo te. Hvala. Nemanja Radošević. Tu na ovom raskršću dobroga i zla ko senke stojimo dva slepa putnika dok ti svoje kofere u tišini pakuješ, od mene čak ni reč više ne očekuješ. Boli me.
me sve, a pravim se da spavam, jer ponos jedino je što mi ostaje. To juče bila sjetina i prava, a danas neko koga i ne poznaje. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele, da me nikada i jutra bez tebe ne probude. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele. Pravim se da spavam, jer ponos jedino je što mi ostaje. To juče bila si jedina i prava, a danas neko koga i ne poznajem. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele, da me nikada i jutra bez tebe ne probude. Ostavit ću sve, vrata, prozore, otvorene da se noći usele, da me nikada i jutra bez tebe ne probude. Hvala Nemanja. Jutra, nisu više jutra, nije više jutro. Ne, malo smo ovaj odmakli u dan. Ali jutro bez tebe pesma, pa zato smo sa Nemanja igrali rečima. A Šarenica, evo već nekoliko nedelja i sa vama upoznaje mlade, talentovane. Delimo sa vama njihove uspehe. Mnogi od njih izlagali u galeriji RTS-a. I jedna od njih danas sa nama. Aleksandra, dobar dan, dobar nam došla. Hvala. Aleksandra Lovčević. Hvala. Koja godina fakulteta primenjenih umetnosti? Još malo? Još malo. U broju ispita, jel znamo koliko do kraja? Ne znamo, to se ne gleda još uvijek. Ali kad se kaže još malo, bolje zvuči. Da. Dobro da rekla malo što se kaže, radim na tome. Radim na tome. To je dobro. A na onom čemu si radila, video je deo publike koji dolazi u Galeriju Radio Televizije Srbije. Tako je. Kako si ti sad videla celu tu vašu izložbu, tvoju i tvojih kolega, kako si zadovoljna na kraju krajeva tom ovaj izložbom? Ja sam iskreno vrlo zadovoljna. Bilo je vrlo interesantno iskustvo da mi kao grupa možemo da izložimo neki rad u tako, da kažem, velikoj galeriji. Bilo je baš interesantno videti to. Ranije smo bili nekim manjim izložbama, ali ovo mi je baš nam je bila čast, baš mi je bilo drago. Šta to držiš, izvini, moram te pitam? Pa evo, trenutno držim jedan od mojih ličnih radova koje sam radila baš iz uživanja, nisam radila za fakultet. I mislim da to dobro pokazuje moje radove generalno, gde ja u stvari pravim radove iz ljubavi. E, sad nam objasnim čemu su radovi, šta sve radiš, koja je tehnika, šta je ideja, šta je inspiracija? Možemo počnemo od ovih radova? Može, slobodno, slušamo. Da se oni bolje vezuju za ove filmove koje smo sad izložili. Dakle, za početak ove tipografije, ovi radovi pisma, mislim da se dobro vezuju za naš rad, za naš film, zato što je on takođe inspirisan slovima, koja mislim da mogu da budu vrlo interesantna. Recimo, ovaj rad dole je rađen perom koji smo sami pravili i malo smo se igrali, to jest ja sam se igrala sa tušem. Gore sam radila radove isto za pismo kolažom, što se, ja bih rekla, onda bolje vezuje za ovaj rad. Inspirisalo me je za kolaž. Od malena sam volila da radim radove
kako da kažem, iz mojih ličnih interesovanja, ne znam sad koliko ovo bilo detinjasto pokažem, ali ovo je inspirisano Spider-Man film. Dobro. Je li ljubav prema ilustraciji presudna, Aleksandra? Od početka, od malena? Da, od uvek. Moja majka ilustratorka, moja sestra jasno, je crtala i mislim da sam nasledila to od njih. A violina? Je li to ovaj nasleđena ljubav ili stečena? Ja sam teo kažem šprehen zi dojč, u stvari. A može i nemački, da. Čekaj, sad nam objasni, to je 3-1. Šta je violinu pomenula na Ana? Violinu sam završila osnovnu muzičku školu i tu je već počela moja ljubav prema umetnosti, ali mislim da je više crtanje moj fah, ništa mi se dopalo. Violinu nekako nisam nastavila, više iz hobija. Violina je isto umetnost što će se složiti deo našeg narodnog ansambla. Ali ovo je druga vrsta umetnosti. A Nemačka, kad sam rekao šprehen zi dojč, zašto? Završila sam filološku gimnaziju, završila sam nemački jezik i s razlogom nisam nastavila. Mislim da sam se u ovome bolje pronašla. Dobro, put se nastavio ovaj kako treba, to sad možeš da kažeš. Lepo, evo, rekli smo Galerija RTS-a, jel možda u planu još neka izložba, druženje? Mi svake godine na primenjenim umetnostima imamo godišnju izložbu. Naravno, svi su dobrodošli da dođu, da vide kakvi su to radovi. Sve godine stigu da izlože svoje radove. Mislim da je jako lep događaj. Pomenula si naš film. Šta, kom filmu, kako tačno, šta, čemu se radi? Film koji je bio izložen u Galeriji RTS se zove film Karakter. I radili smo mi kao grupa, nas šest. Da spomenem imena? Ne moraš, nije samo o čemu se radi. Jesu to kolegije sa klase? Da, moje koleginice, kolegije. I zadatak je u stvari bio iz predmeta tipografija, gde smo mi imali zadatak da napravimo kratak film gde ćemo da ubacimo slova. I mi smo odlučili da prikažemo nekako borbu staromodnih i modernih fontova. E, pa dobro. Zanimljiva borba. Hvala ti mnogo, Aleksandra. Čekamo i mi da ponovimo ovo druženje u Šarenici i da napravimo ovaj novu umetničku borbu sa tobom. I radujemo se tome, naravno. Hvala vam. Hvala puno. Draga moja, a sada spektakl. Jel tako? Pa i ja mislim. Ženska pevačka grupa Knjeginja Ljubica. Uživaćete. Najlepše je rodno selo moje, rodno selo moje, po Milošu knjazu poznato je, po Milošu knjazu poznato je. U Dobrinji Miloš se rodio, Miloš se rodio, u svom selu crkvu sagradio, u svom selu crkvu sagradio. Zahvalni mu Srbi osta doše, Srbi osta doše, u Dobrinji spomen podigoše, u Dobrinji spomen podigoše. Pokraj crkve tu je spomen česma, tu je spomen česma, tu se nekad zapeva i pesma, tu se nekad zapeva i pesma. Tu je nekad i vašara bilo, i vašara bilo, od svirača brdo se orilo, od svirača brdo se orilo. Pa bravo, dame. Dobrodošle ovako zvanično. Bolje vas našli. Evo vidite kako je cijel studij uživa. Milunka, vi govorite u ime vaše ekipe. Da. Možete li predstavite na brzinu? Mogu, mogu. Ovo mi je Nada Burić, Brana Jovanović i Rosa
Bradanović. Nemojte da žurite, imamo. Polako, šali se Šarenac. Polako. Najlepše je selo moje u pesmi, a najlepše je jedno selo koje nas vraća u doba Obrenovića. Da. I vi čuvate na najbolji način tradiciju i istoriju. Da. Koje je selo, Milunka? Gornja Dobrinja. Gornja Dobrinja. Dobrinja, rod... Jel rodno mesto? Rodno tako? Mesto, Neza. Da. Da, Miloša. Neza Miloša i knjeginje Ljubice. Da. Po kojoj se zove vaše udruženje i pevačka grupa. Jeste, tako je. Koliko dugo postojite? Pa postojimo 7 godina. Kako postojimo. I mi smo eto odlučili bili da damo ime knjeginja Ljubica, pošto smo već tu, pošto je Miloš iz Dobrinje i tako da to... Održavam taj starinski način pevanja izvornoga. I družite se i lepo. I družimo se. Jel ima još manifestacija gde se sluša ovakva muzika i ovako pevanje i gde vas zovu? Ima mnogo. Mnogo ima? Mnogo. To je dobro. Kako nije? Kako se održava tradicija? Kako ne? I takmičarski delovi pobeđujemo i donosimo nagrade i iz Bosne, iz Crne Gore, iz Srbije. Priznajte gde najviše volite da pevate osim u Šarenici. Na kojoj manifestaciji? Gde vam je najbolje bilo? Bilo nam je dobro, moram da kažem, u Sokolcu. Na Sokolcu bilo, da. Bilo je u Novom Goraždu dobro, u Guči našoj. Dobro, sve su a na saboru u knjeginje Ljubice? A, pa to je. Pa to vas pita. A to je najbolje, da ne može pa to, ga vas navodim, a vi sve fini, pa to se kolacima. Dobro, na saboru u knjeginje Ljubice, tako? Da, da, jeste, to mi pravimo svake godine. Krajem oktobra, ovih dana, sada. Biće? Jes, biće. Dobro. Da najavimo da svi zainteresovani to pronađu, pa pozivamo dođu. Grupe da i oni nastupaju kod nas, kod kojih mi idemo. Tako je. Bravo. Da uzvrate gostoprimce. Da uzvrate i da je, mi budemo domaćini. I da momci u publici navijaju i sve snage. Tako je. Ma, normalno. Da, bre. A mogu i da spreme nešto lepo da ovaj se poslužite, je li tako? Ili ćete vi prvo da spremite pa da... Ne, mi smo domaćini, mi dočekujemo goste. Molim, lepo, to se zna. Divne ste dame. Hvala. Hvala. Pozdrav hvala. Za Gornju Dobrinju i Dišarenice, obavezno, naravno. Obavezno. I slušamo vas mi još do ostavite tu još sa nama. Paži. Mi, draga moja, treba da najemo sljedeću priču. Tako idemo Šabac. Tako je. Ostajemo u epohi Obrenovića tako i u narednoj priči. Šabac, gospodara Jevrema i naša Gordana Manjančić. Prosvećeni gospodar Jevrem, najznačajniji gradonačelnik Šapca, jedini pismen u Obrenovićima, imao je samo 26 godina kada je kao reformator pokrenuo kulturni i ekonomski ustanak ovog dela tadašnje granične Srbije sa Austro-Ugarskom. U Šabačkoj nahiji stolovao je samo 15 godina, od 1816. do 1831. i za to vreme uspeo je da od Turske kasabe stvori grad po evropskom ukusu. Šabac je postao kapija Evrope, mali Pariz i grad prvina, trgovački centar koji je izvozio šljive i žito, a uvozio kulturu. Počet ćemo od bilijara, od karata, od prvih zastakljenih prozora, od prvog klavira koji je svirala Anka Obrenović, mada Beograđani sad uporno to pokušavaju da demantuju, ali evo mi ćemo Šabčani dalje da tvrdimo da je prvi klavir stigao u Srbiju, držeći se one, Beograde, uzalud i hvala kad je tebi Šabac glava. Prva žena lekar u Srba bila je Draga Ljočić, prvi doktor hemijskih nauka bio je Kosta Mihajlović, zatim prvi veterinar kod Srba bio je potomak Hajduk Stanka, Jovan Aleksić. Zatim prve galopske trke su u Srbiji, zvanične galopske trke, održane 1829. godine povodom rođenja Jevremovog sina Miloša. Prva zvona nakon Kosovskog boja su zazvonila upravo u Šabcu. Šabac je prvi grad koji je dobio urbanistički plan. Gazda Jevrem bio je najmlađi brat Miloša Obrenovića, oženjen Tomanijom, ćerkom Ante Bogićevića, sa kojom je imao 7 kćeri i sina Miloša. Sa gospatomanijom Jevrem je na mestu današnje gradske uprave podigao konak, biser arhitekture u kojem se sve vrtelo u tadašnjoj Srbiji, od zabava na kojima se udarao gitar i klavir do diplomatije. I dok je Srbija tog vremena jela za sinijom, drvenim kašikama, spavala na slamaricama na podu, Jevremov konak krasio je bečki nameštaj od plavog damasta, raskošno posuđe i srebrni jescajg. Pričalo se o tome da onaj čuveni prvi fijaker koji u Srbiji došao upravo u Šabac je bio zapravo njegovo i prevozno sredstvo njegove porodice i da je sa suprugom često odlazio u Jevremovac, to je predgrađe, da tako kažem, Šabca koji se tad zvao Muselin i tamo sa tog blagog uzvišenja divio se lepoti svog konaka.
da su čak i često beogradske prestoničke novine o tome pisale. Jevremov Šabac bio je centar kulturne, ekonomske i političke elite. Kao veliki ljubitelj knjige i obrazovanja, ulagao je u škole i zdravstvo. 1865. godine, gde je sad zgrada arhiva, da se nalazi i gradska uprava, je napravljena prvi put u Srbiji arhitektonski po tim tadašnjim zahtjevima napravljena bolnica. To je bila prva bolnica u Srbiji. Prva apoteka, to je zabeležio Joakim Vujić, 1827. godine. Prva u Srbiji. U znak zahvalnosti Šapčani su u glavnoj ulici dali Jevremovo ime, jednoj osnovnoj školi i prigradskom naselju, a odnedavno centar grada krasi grandiozan spomenik, a pešačku zonu maketa Jevremovog konaka. Grad na Savi više od 5,5 vekova inspiracija je piscima, graditeljima, umetnicima koji su ga slavili u svojim delima. Šabac je kao jedna ostarala lepotica. Iako zbog raznih istorijskih događaja, možda ponekad i naše nebrige, to je prelepoj dami nekadašnjoj, ali sada zavodljivoj nedostaju neki zubi i dalje izaziva pažnju, uzdahe. Šaba se da voleti, to je lep grad po meri čoveka. Čarobno u nastavku. Da, nisu leteći tanjiri, ni tanjirići, nego čarobni, ali reci mi... Nema razbijanja. Znaš, do Grčko je bio onaj običaj kad se sluša... Dobro, malo, uz muziku. E, o, ne bi razbili ni ovaj jedan, bilo bi im žao. Ne sme ni sa zida da bilo bi im žao, garantujem. Pa podržavamo male i podržavamo i male proizvođače i male porodične biznise, naročito kada krenu slučajno, kao što je u slučaju naših narednih gosti. U Sanja, Darija, Aleksandar Gavrilović i dobar dan. Dobar dan. Je li damo sve ovaj lepo ovde kod nas u studiju, Darija? Yes. Lepo smo. Najlepši su tanjirići. Jesu, ali samo kad su puni supe. Ili, na primjer, baklave. Kad su puni ljubav. Ljub može. Ljubav. Sanja, kako je počelo? Valjda kao i sve dobro i slučajno, jel da? Sasvim slučajno, da. Pa mi smo renovirali kuhinju i baš ti grčki tanjirići su meni bili inspiracija. Vidjela sam ih u jednom grčkom restoranu u Beogradu i poželjela sam i ja da ih imam. Ali mi nismo mogli nigdje da nađemo da ih kupimo. I tako sam ja, samo mi je sinulo da isprobam neke boje koje sam prethodno kupila. I kad sam vidjela da to radi, to je bilo to. Tako je počelo. A sad već smo uigrani, sad sve znamo kako, ko šta radi. I ko šta radi, da, to sam htjela da kažem. I ko razbija i ko ne razbija, tako, tanjire, tako. To ćemo kasnije. A recite mi, ta ideja, čuli smo kako je došla. Vi kupite keramiku, kupite tanjiriće i onda ju slikavate. Tako je, ja ih samo oslikavam. To su akrilne boje koje bi spadale i zato one nisu za korišćenje. Oni, a muž ih pravi da ne spadaju. Ono to su samo ukrasi, znači. Tako je. Oni su samo za kačanje na zid. Znači, podela rada funkcioniše. Gospođa stvara, vi ste lakirer, Aleksandre. Ja sam tehnička podrška. Jel ovaj svirate harmoniku u pauzi ili kako? Pa, znači, kad žena želi da peva, onda ja moram da sviram i tako da dopunjavamo se. Dobro, ovo za harmoniku nije šala, zaista. Ne. Zaista ste harmonikaš. To je moj posao i... Ovo je posao za koji se nikad nije prijavio, da nosi kofere, da lakira, da namješta sve. Tako, moram da slušam. Ali... Pa to zašto je lakše od harmonike, on je navikao na teške stvari. Nije navikao ono... Šta je proces proizvodnje kad gospođa oslika, šta se radi? Suši, peče, šta se dešava s njima? Ne, prvo moram da ih očistim. Dobro. Sve, da se pripremi sve za lakiranje. Onda 4 sloja se nanosi laka, pa se to suši, pa onda se nameštaju kukice, nalepnice, zapakuje se u tanjer. Je li ima interesovanje? Ima ljudi... Ovo je unikatno. Ovo u Srbiji nigde nećete kupiti. Odlična ideja za dekoraciju, za poklon. Da, pogotovo to što mogu da se... Možeš ti da se vidiš, Dušo? Vidiš. Možeš sad ćemo se vidiš da se vidiš. Evo, samo da vidimo te njeniće, pa ćemo uvjeti Darija i tebe. Evo, sad te vidiš. Vidiš sad na tebe. Sad ćeš... Evo, evo. Evo, mahni. Mahni svima. Mahni dečku. Tako, dobro. E sad... Baš zato su unikatni, to sam htjela kažem, zato što mogu da se personalizuju. Možemo da pravimo po željama, bukvalno sve do sad sam uspjela da realizujem za poklone u glavnom radnju. Znači oni etno restorani, etno domaćinstva, etno rješenja. Tako je, već sam radila, da, i to su mi da jedne od omiljenih istina. Jel otišao negdje u neki deo zemlje, neku ugleda, znate, gdje su otputovali, najdalje? Jeste, to muž nosi na turneje folklorne, on zna bolje. Pa imamo tanjirića od, bukvalno, od Amerike do Japana.
Imamo jedan tanjir koji je otišao u rodno mesto Mahatme Gandija. Norveška, Finska, Nemačka, Rusija. Pa jesu leteći, lepo si ti ovaj krenuo. Pa jesu su leteći, sjajno izgledaju. Leto su nam jedni poslati za Kostariku. Bravo, obilaze zemlju u kuglu. Profesor Uskog, master profesor Uskog. A to nekako sve veselo uz harmoniku. Onda valjda inspiracija lakše dođe, Sanja. Jeste, jeste. Pa eto, sad mi je, da kažem, posao hobi, a ovo mi je posao. Da, ovo je posao. Da. Jel Darija daje inspiraciju? Da, ona daje inspiraciju. Ona pomaže, ona je naučila sad sve. Jel i ti crtaš tanjire? Samo je klinula glavom, to je u redu. Vidimo ovaj tanjir, draga moja, ovo smo ti ja u Šarenici. Pogledaj, evo smo na tanjiru. Ovaj koji je vidio ovo. Da, dobro ti stoji ova suknja. I tebi isto. Čakšir i vrhunski. Dobro je? Dobro je. Hvala vam mnogo, Gavrilović. Mi imamo jedan poklon za vas. Idi da daš ti. Poklon. Hvala za iznenađenje. Pa baš si divna, hvala ti. Hoćemo da ovdje pokažemo gledalci. Bravo, hvala ti. Mišiće, je li tako? Pa predivan je. Pa vidite koliko je lepo. Iz ovog tanjira se neće jesti ništa. Ne damo. Ovo je jedini prazan tanjir u Šarenici. Ali s pravom prazan da bi se vidio ovaj sjajni logo. Tako je. Hvala vam, Gavrilo. Hvala, Ljubi. Hvala, Darija, i tebi što si bila danas sa nama. Je li u redu? Okej, sve. Dobro. Hvala najveće na gostovanju. Hvala. Dženja. U nastavku emisije pričat ćemo o seriji Nobelovac koju gledate to sa velikom pažnjom na prvom programu Radio Televizije Srbije. Među najgledanija serija prošle nedelje subotom i nedeljom i u vrhu gledanosti ta dva dana. Tako je, večeras četvrta epizoda. A ne samo da gledate i obožavate seriju, nego ostanete do kraja da odslušate i Odjavnu špicu. Je li ti to neko rekao, Danice? Šta tačno? Koliko vole ljudi način na koji si otpevala tu divnu pesmu? Pa, moram priznati da sam stvarno imala sjajnog muzičkog producenta. Evo, Peđa je stvarno odradio neki divan posao i ono što me najviše oduševilo je što on tako mlad i bio vrlo izričit šta želi. Tako da je sam posao i ta saradnja bila izuzetno jednostavna, lagodna i sve onako teklo prijatno i lepo. I pre svega bih se zahvalila i njemu i... ekipi serije. I cijeloj ekipi. Cijeloj ekipi. Dobro, rekli smo da si u jednom stanju koje je posebno i zato je sve oprošteno tebi danas, da znaš. Hvala vam na tome. Znači, zahvalite se cijeloj ekipi. Apsolutno, zato što eto, posle neke duže pauze poput Greh njene majke i nekih serija koje sam već radila za našu produkciju, se desila opet jedna lepa saradnja i stvarno mi je, jako sam srećna i drago mi je što me opet naša kuća RTS kao produkcijska kuća prepoznala i dala mi i udjelila tu čast i zadovoljstvo da budem deo ovog. A vidiš, već odgovorila na pitanje, ja sam teo kažem, je li ovo prvi put u nekoj seriji, ali očigledno si mi odala tajnu, ali tvoj vokal... Ranjen i orao i Greh njene majke, bilo je tu... Tvoj vokal, čini mi se, vrlo dobro ide s te serije. Mnogo te pohvalio Tika Stanić i evo jedva čekamo da te čuvamo ovako uživo uz naš narodni ansambl, jedna divna numera koja nas vraća u to vreme. I kada je Andrić otišao po Nobelovu nagradu, tražio je baš tu pesmu u Stokholmu na jednom banketu. Ja se iskreno nadam da gledalci već uživaju u emitovanju serije i da će saznati neke jako bitne, korisne, lepe informacije. Ja sam već krenula da dobijam pozive i ljudi čestitaju i pričaju da je sjajno i da im se jako sviđa sve to. Tako da želim puno sreće i da bude ogromna gledanost. Izvoli. Hvala.
Divno, hvala momcima iz Narodnog ansambla. Danice, hvala i tebi. Nešo, ima li boljeg uvoda za priču o Andriću i seriji Nobelovac? Nema, zato što je ovo aranžman koji zapravo samo govori o seriji. Prosto mislim da će biti upamćen, već je upamćen. Da. Mi smo ovdje imali priliku da čujemo i tvoje glasovne sposobnosti tokom trajanja ove numere. Drago. Od nula do Danica Krstić, na kojoj su prilike mestu na skali, priznaj? Pa visoko je podignuta lestvica. Visoko, a ti si od nula... U odnosu na sebe sam dobro. Napredujem. Dobro. Na nivou volim. Na nivou volim i pevam. Na nivou prepoznajem i kad uvežbam, vrlo sam dobro. Ja mislim da ti imaš dobar glas i da dobro poznaš i da dobro pevaš, nego sad si samo ovako... Da. Pa dobro, zbog nečeg drugog sam ovdje. Tako je, imaš dobar glas, ali imaš i dobru ulogu. Sinoć i gledalci RTS-a gledali treću epizodu Nobelovca. Koča Popović, kakvo je iskustvo, Nebojša? Gledat ćemo te sigurno u još nekoliko epizoda do one poslednje osme. Jesi se iznenadio kad si dobio poziv? Pa onako, jedan čovek zahtevan u smislu istorijske biografije. Pre svega sam se obradovao kad sam dobio poziv. Negde sam razgovarao sa Tikom Stanićem ranije i u našim viđanjima i u saradnji dok smo snimali neku drugu seriju. I video sam da prosto on razmišlja na neki način i prosto sam se iznenadio i obradovao pre svega. Zato što je, kako da kažem, to je ipak uloga koja ima jednu ozbiljnu biografiju i ovdje naravno ima jednu funkciju, jer je sve u funkciji naravno i Andrića, Nobelovca, ali prosto je vrlo značajna uloga i značajno je pristupljeno svemu tome. Je li region dobio jednu seriju Andriću kakvu zaslužuje? Apsolutno, da, apsolutno. Baš, evo sad vidimo ovdje, na primjer, i u ovoj epizodi slovenačkog glumca Igora Samobora koji igra Tita. Mi smo bili fascinirani dok smo snimali. Prvo smo čekali na taj sastanak Dobrica Ćosić, Rodoljub Čolaković i ja, Koča Popović. I čekali smo, onda se pojavio, nisam ni znao, pojavio se veliki Vučjak, znači Titov pas koji nas je gledao. Interesantno, pošto Koča Popović do tad nije vadio cigaretu iz usta, bila je piksla ispred, meni nije palo na pamet da zapalim, jer sam se vjerujem gledao u tog ogromnog Vučjaka i ostavio sam cigarete. Tako da, to su divni detalji. Kada se pojavio Tito u sljedećoj sceni, ništa se nije promenilo. On je stajao na istom mjestu. Stolica pored nas je bila prazna. Taj mizanscen je fenomenalan. Ja sam to odmah pohvalio, ali to je nama toliko dalo mogućnosti za igru i za njega i vidjet će ljudi kako to izgleda, mislim. Da li je ovo prilika, nešto da kroz ovu seriju cijela porodica ostane ispred TV-a, i da li je prilika da mlađi naraštaji upoznaju ove istorijske ličnosti o kojima verovatno omladina ne zna mnogo? Tako je. Za mnoge su čuli, jer je to stvar lektire, naravno, ali i za mnoge će tek čuti. Sad postoji kod ovih starijih nešto što je već živo sećanje, jer neki su i već savremenici koji su malo stariji, savremenici tih ljudi, i oni već razmišljaju na taj način, pošto je u njihovom sećanju se zna kako je izgledala Isidora Sekulić ili kako je izgledao Koča Popović, na primjer, i tako. Mislim da je to vrlo dobra stvar. To što ste pomenuli region, to je isto značajno. Ovdje nisu uzimani glumci. Tihomir je promišljao, kako da kažem, na nivou regiona, ali ne da bi ta serija bila, naravno će biti gledana i tamo negde i u regionu i emitovana, ali ne samo zbog toga produkcijona, sad ću da uzmem glumca. Ne samo da bi se dopalo. Da bi se dopalo, nego prosto taj glumac, to se već videlo u ovim epizodama. Mislim, kad se pojavi Krleža, verujete da je to Krleža. Mislim, a tog glumca je mogao samo Tika Stanić i Marko Misirača, kao njegov saradnik, pozorišni reditelj, da kastuje. Jer su ga gledali, jer ga znaju iz Glembajevih, znaju ko je taj glumac i znaju da je on Krleža. Mislim. I tako mi je u tom smislu drago što su oni prepoznali, jer Koča Popović imao vrlo ozbiljnu biografiju. Tako da mi je, eto, to je jedan pomak. Komandant prve proletarske brigade, kasnije generalštab JNA. Tako je. Neki čovjek koji je prosto iz buržoazije ušao, iz ideala, ušao u komunističku partiju i tako dalje. I sad svega tu ima. Ja sam se, baveći ovom ulogom, čitao i jedne i druge priče, da vidimo šta kažu i naši, njihovi i naši. Jer prosto uvek je tako. Uvek imate i crno i bela. Svako piše svoj deo istorije. Ali ono što je neosporno, da je čovjek bio
šef diplomatije u tom momentu i da se diplomatija i takako bavila time ko će dobiti Nobelovu nagradu, zašto je Ivo Andrić, zašto nije dobio Miroslav Krleža, kako je reagovao Tito na to i šta se dešava dalje, šta je pokret nesvrstanog u tom trenutku i šta je pozicija Jugoslavije u tom trenutku i šta znači ta Nobelova nagrada. Znači, to je vrlo kompleksno. Tako da mislim da tu može onako sa više strana da se posmatra, da se gleda i mislim da je izuzetno značajno. Ono što je, sad me pitaju nekako ljudi kao šta se dešava kao posle dve epizode, neko su ljudi začuđeni, jel? Prvo počne sa ovom špicom, pa onda niko nikog ne ubije, jel? Ni u prve dve epizode. To je kao kad ste dugogodišnji pušač i onda ostavite cigarete i vi ne znate šta vam se dešava koliko prvih 7-10 dana. Nešto tresete, lepite neke flastere, jel tako? Žvaćite žvake. Jer ste navikli na nešto drugo. Onda shvatite u stvari, aha, pa može život ovako, mogu ovako da dišem. Znači, može serija da bude i pametna i da se priča o nekim stvarima. Imamo mi mnogo toga, jel? I mislim, nadam se da će da povuče nogu za neke druge serije na razne teme. To bi bilo lepo. Dobro, niko nije ubio, niko nije nema psovki. Da. Ali ima divne muzike i nije samo numera kojom nas je Danica uvela u ovaj divan razgovor s tobom. Muzika je zaista onako neverovatan segment serije. Jeste. U svakom kadru zapravo imamo neku posebnu muziku. Pa dobro je zato što je to, kako da kažem, to je subjektivni osjećaj Ive Andrića. Mislim, kako ga je Tika doneo, to su zapravo, to je jedna tanana duša koja je prepuna, kako da kažem, raznih premišljanja. To nije ništa na prvu loptu i nije ništa napadno, jel? I onda je samim tim, ako imate vizuru iz Nobelovca, jel, cele priče, onda je samim tim i logično da se to nekako ide kroz tu muziku, da se nastavlja i da živi kroz tu muziku koja je tako prefinjena, posebna, jel? Sve je to povezano. E pa, mnogo ti hvala. Hvala vam. Gledamo ovaj, i večeras četvrtu epizodu i u kojoj petoj ili šestoj ponovo se družimo sa Kočom. Biće Koča još. Da, biće. Hvala ti mnogo. Hvala vam. Hvala. Nemanja Radošević još jednom za vas. Hvala, Nemanja. Pa nešto slatko kao bombona iza kraj ovog druženja. Pa slatko, fino, lepo, raspevano, umetnički, magija i kako šta bi još rekli? Pa to je voditelji to. Šarenice? A ne. Ne. Show program Šarenica, da. Ali... I jedan poseban varijete i, pa možemo reći, još jedna čarobna jesen u MTS dvorani. Jelena Kostadinović-Burazer, Igor Trifunov sa nama. Dobrodošli. Poštovanje. Hvala vam, dragi prijatelji. Drago mi je da nas vidimo. Da mi imamo magičan kraj u Šarenici, a vi još jedan početak magične jeseni. Jeco, jeste, jel ja ovaj ne mogu da počnem sezonu u MTS dvorani bez da dođem ovde, to već znate. Imaš ti sezonu, u stvari, jel imate vi sezonu uopšte ili trajate cele godine, kod vas sezona cele godine? To si u pravu, da. Ali sada je, da kažemo, najveći broj događaja, zaista. I onako baš je plejada različitih dešavanja, što žanrovski, što generacijski. Evo baš za kraj ove nedelje koncerti Snežane Đurišić, dva uzastopna koncerta, potom sledeće nedelje dva uzastopna koncerta regionalne pop zvezde Harija Mataharija. Imaćemo i mali poklon posle za vaše gledalce. Tvoja magija. Da, to tvoja je moja magija. Dobro. Onda se približavamo magičnom varijeteu i novost za sve one koji vole magični varijete, koji već nekoliko sezona puni MTS dvoranu i po dva dana uzastopno zajedno, da kažem, na čelu sa Igorom Trifunovim i timom koji on okuplja širom Evrope. Dakle, čitav tim iluzionista, o tome će i on više pričati, otvorili smo i drugi datum. Dakle, osim 19. imamo i 20. oktobar, kada će Igor moći sa svojim kolegama magiju da predstavi. Znaš da ga volim, ali me nervira. Znaš, zašto? Tako moguće. Mi žena kaže. Da, pa vidiš, to je ženska strana mene. Ja ga volim i onda dođem na metar, ma kakvi metar, pola metra do njega, da vidim trik u čemu što se. I ne mogu da vidim. I shvatim da je magija, onda se iznerviram. Znaš, ali kažem, a dobar je, najbolji. Znači, nije trik, ipak je magija. A magija je, kažem ti, garantu, kad ne mogu ništa da vidim s pola metra. Igor, vidiš da ljudima fali magije, čim ovaj se termini...
dupliraju. Pa ljudi vole, pa život je magija, tako da ljudi vole tu da se zabave, da uživaju, da... Lep ti je šešir, lepo ti stoji. Pa, ono, klasika. Spreman si za nastup. Da. U stvari da pokrijem ćelu. To je ta magija. Izgledam lepše. Hoće biti golubova, zečeva? Pa neće biti golubova. Neće biti golubova, ali bit će nekih potpuno neočekivanih stvari. U stvari, varijetetski program znači gosti najrazličitijih. Imamo žonglera, to je žonglerku, imamo jednog komičara, imamo čoveka koji radi pickpocketing, a to je ovaj kad krade satove novčani. Naravno da će da vrati sve to. Sigurno. Pa, to što je on, to mora i da vrati. Ili da dođe bez satova i bez novčanika na predstavu. Ali to je ovako zabavno da se gleda. Naravno. Pa onda imamo iluzionista, imamo svetskog prvaka u mađioničarstvu. One godine kad sam ja bio četvrti, on je bio prvo mesto baš u toj disciplini i osvojio Grand Prix. Znači nešto najbolje od najboljeg i on će da bude... Ja sam ponosan što će on da bude. Onda jedan čovjek koji preslači kostime, neki Max Miner. Mislim, ono, varijetetski program. Ja ću da izvodim iluzionističke tačke i bit ću MC, voditelj. Da vidim ja kako je Šarenac. Pa vidi, nije lako, tebi će biti lepše, siguran sam u to. Meni je mnogo dobro, ali mislim da će tebi biti tamo bolje. Koliko vas je tu učestvuje u tom programu? 500-600 ljudi si nabrojao? Tako je. Svako ima svoj deo programa. Nisam sve nabrojao, ima još i ima onih što se ne vide. A njih je mnogo, jel da? Da, da, da. Da bi smo tako izgledali na sceni, sve nasmijani, slatki i odlični. Nije to baš lako. Ima tamo neki što povlači, neki kanap i tako. Nemoj da otkrivaš za to. Pa neću, šalim se, šalim se. Reci ti meni koliko traje program, to je sve spremljeno. U dva dana je ista stvar, ali drugi datum, vjerojatno zbog velikog interesovanja, pretpostavljam. Jeste. Prvi dan je ono, ima još karata, ali ono, već će otići, to znamo. I onda smo otvorili i drugi termin. 19. i 20. Dakle, 19. i 20, da. Da napomenem, 19. je uveče, a 20. smo u 17 časova, u 5 sati, da bi mogli i da dođe onako porodično ljudi, ko hoće. Da, i ono što je zanimljivo i važno da kažemo, da Magični varijete nije samo porodični program, jeste porodični, ali zaista apsolutno je za stariju publiku. Jer obično su Igora Mađioničara vezivali, eto, kao Mađioničar, pa sad kao deči rođendan i tako dalje. Ovo su zaista, pa možemo stvarno reći, pravi iluzionistički program, tako da svako ko želi malo da pobegne od realnosti, eto, pozvan je. Takođe, ajde, poslećemo, ako ste vi planirali za kasnije, da podelimo i karte i za ovo. Planirali smo... Gledamo sad deo, izvini, ovdje iza vas se vidi kako to izgleda, kako radi Igor i... Upravo za ovaj šov. To sam samo ja, a inače tu ima mnogo drugih gostiju koje nismo smeli da otkrivamo sad. Dobro, i ne bi sve. Da, to je ekskluziva, ostali će biti, a vidite kako je to dinamično i uvek... Pa ti stvaraš ove devojke, Igore? Da, ne, to je u stvari od jedne starije dobijemo dve mlađe. Da se ne naljuti, mi stariji da se ne naljutimo. Znači, draga moja, umjesto mene, možda imaš dva mlađa voditelja sledeće nedelje. Evo, radujem se unapred. Zavisite dva Šarenca. Ne, bolja, mlađa, pametnije, što manje pričaju. A ne, nije to to. Nije to to, dobro. Upravo za ovo što smo videli, dakle, da nastavim, delimo 5 puta po 2 ulaznice. 5 puta po 2 za varijete. Da, za varijete. I to za prvi datum, zaista želimo... 19. Da, 19. I to smo rekli u koliko časova? U kasnije da se odgleda dnevnik nešto, jesu, pa da se dođe. Pa šta da radimo? Dobro. Evo je naša magija. 011. 655. 2555. 3 petice na kraju. Ovo je telefon. 19. od 19.30 za varijete, za ovaj magiju. 5 puta po 2 karte. Nije kraj poklonima i dara. Ali poklonima nije kraj. I dalje imaš magiju. Pa imam još. Moram, znaš šta, s kim si, takav si, tako da... Zarazna njegova magija. To prelazi, evo vidiš, na mene. Tako da moramo da počastimo i one koji vole pop regionalnu zvezdu Harija Mataharija. Isto, 5 puta po 2 ulaznice, takođe za prvi datum, dakle 16. oktobar. To je sredeća. Isto, ko bude najbrži, eto, vi ćete to odlučiti. Još jednom naša magija, eno je. 5-5-2-5-5-5. Tako, javite se, znači, 5 puta po 2 Harija Mataharija, 16. 19. ovaj varijete, gde je Igor MC. Da, i ja bih samo dodala, kad su već kod regionalnih zvezda, stvarno ih ima puno u MTS dvorani, da kažem da će nam u novembru i decembru zaista onako dolaze nam velike regionalne zvezde, poput Parnog Valjka, i tako da 9. novembra očekujemo Parni Valjak sa novim pevačom Igorom Drvenkarom, a već u decembru, jeste da ima vremena, ali da se pripremi publika, Vana, poznata, setimo se hitova... Tek 11 sati, a tako beš? Bravo, Šarenac, ovo nije dogovorano. Kod nas je još malo tek 11 sati. I još mnogo njenih hitova iz bogate solo karijere, tako da 18. decembar za Vanu, bit će tu i u grupa
31. oktobra i 1. novembra. 31. oktobra i 1. novembar i Julupa. Lepa je, razumem te. Radi Šerbeđija i Zapadni kolodvor. Pre toga Ivan Bosičić, Naše veče. Evo, to je samo deo nečega. Ne bi preterano sada... Deo magije. Deo magije, da. Pa dobro, to je to. Na ovom našem magičnom kraju. Čekaj, on da dođe do nas i da ne bude neki trik. Igore, nešto si mi sumnjiv. Ja? Da. Pa dobro, uvek bio. Šta je ispod čezmira? Uvek je spremio. Previše je miran. Ima uvek. Nešto je miran, da, zoviš se, da. Spremio sam. Nismo vežbali. Spremio sam varijete. Dobro. Hoće da vidite sad neku magiju. Hoćemo generalnu probu šarenicu. Ajde, ajde, imam jedan trik koji nisam radio odavno. A vratit će me u mladost. Je li to ovaj dva mlađa voditelja da dođe? Ne. Ili da nestane ovaj. Ja mogu sa Anom. Nikad mi nije ovako pomagala. Možeš, ali da znaš u suštini da kad oni kažu dolazi Igor, ja jedini redaktivić sam to ko malo dete. Ali sa Anom može. Ana, da stanemo na stage i da izvedemo zajedno jednu magiju. Može, za kraj, druženje. Da, za kraj. Jel nije teško? Ja s magijom onako... Nije, ali ti stani, molim te, sa ove strane. Ovde, dobro. Treba će mi tvoja pomoć. Slušam. Tako je. Nećemo da te sečemo na dva dela. Nemoj, molim te. Dobro, gledaj sad. Ne, ovo moram da vidim, ali neću ništa pričati. Da, slobodno. Ovo je, samo da promešam karte, ovo je trik koji sam ja koristio kad sam bio mladinac, pa kako da priđem devojci, recimo. Dobro. Ne, ozbiljno. Evo, na primjer, ja ću ovako da listam karte, a ti samo treba u nekom trenutku da kažeš stop. Ajde. Uzet ćemo da vidimo koja je ispala tvoja. Evo, kralj. Ali bih volio samo da se potpišeš ovako. A srculent? Uzmi. Ne, samo napiši Ana. Dobro. E, tako, da vidi, jer vidi sad to kamera. Čekajmo. E, tako. Evo ga ovako. Da. Napiši preko celog Ana. Ja tu sam tražio i onda da mi piše broj telefona. Znaš, to je bila ta fora. Dobro, nećemo sad. Ne, to je bilo kad sam bio omladinac. Jesu pisale? Pa, normalno, da. Dobro. Eto, i gledaj sad. Ovu kartu ćeš ti da držiš ovako, pazi, ne u ruci, nego ovako, pazi, to je bila fora, da se ovako savije i ti držiš u zubima. Nemoj se kiraš sve to. Stvarno? Da, ozbiljno, da. Znači, da, dezinfikovano je sve. Jo. Ne, ništa se ne sekiraj. Ne gleda ovo mnogo ljudi. Gledaj sad ovako. E, sad pazi, meni je... Uvijek joga. Pa naravno, ali čekaj, posle varijeteja, nemoj da propadne sad ovo. E, gledaj sad, ovde, samo da uzmemo moju kartu, evo, ovako. Evo, uzet ćemo ovo gde piše, se vidi da piše Igor, jel' tako? I ja ću da savijem tu kartu ovako. Evo. I sad ćemo mi kao da se poljubimo. Aha, karta. Ne, karta, ali fazi. Samo, ne sme da bude kontakta, samo karta da se fifnu. Gledaj sad. Ajmo, lagano. Ali fazi, unesim malo romantik. Šaro? Kao. Evo. Ne, slavno. Evo, slavno. I gledaj sad. O, jesi videla? Aha. Jesi primetila? Sada je moja karta došla kod tebe, a vidi... Ne, ozbiljno. A tvoja... Ja, Šareni, pomagaj! Pa pogledaj. Da. Pa ne, verovatno. Znaš šta, da ti kažem nešto. Vidimo se mi 19. i 20. Obavezno. Ali moja magija je na kraju ovog druženja ipak... Tako su mi i one govorile isto. Uvek je došla, uvek je... Uvek dođe neki drugi. Bije dobar pokušaj uvek. Slušaj, prijatelju, sedi, molim te, brod Jelene. Čućeš još jednu magiju za kraj. Imamo mi još magije. Draga moja, naša magija se nastavlja sledeće subote i nedelje, ali pre toga... Mi uvek sve karte držimo na stolu, bar što se tiče ljubavi sa vama. Ženska pevačka grupa Knjeginje Ljubica na ovom kraju. Kako pređe ovo, nije mi jasno. Neverovatno. Knjeginice su zarudele, a ječmo
večeru posedala moba. Ti mi dođi do vajata, dragi u to doba. Ti mi dođi do vajata, dragi u to doba. Večeru će postavljati posluga i mati, a ja ću se u vajatu s tobom zabavljati. A ja ću se u vajatu s tobom zabavljati.